Lovačko udruženje Kraljevo jeste prva adresa na koju bi meštani koji su pretrpeli štetu od divljih svinja trebalo da se obrate. Kako saznajemo, u udruženju članovi strogo vode računa o brojnosti divljih svinja na terenu i u ovom trenutku, prema rečima predsednika, nije povećan broj divljih svinja u odnosu na ranije, a do najezde je došlo zbog pogoršanja staničnih uslova. Zbog dugotrajne suše svinje u svom staništu nemaju dovoljno ni hrane ni vode. I to je normalno, u potrazi za hranom i vodom, ona silazi u niže naseljena mesta gde ima i hrane i vode i onda nastaju štete. Ono što zakon o divljači i lovstvu reguliše, a definisano je jednim od 17 pravilnika koliko proizilazi zakon o divljači i lovstvu, to je pravilnik koji definiše način kada je u pitanju šteta, kako se ono ustanovljava, ko ima kakve obaveze. Kakve obaveze ima korisnik lovišta, kakve obaveze ima vlasnik parcele. Taj pravilnik je veoma jasan i nedvosmislen i jasno su definisane prava, kažem, i obaveze, ali ipak svesni činjenice da štete ima i da štete nastaju kada je u pitanju divlja svinja. U prethodne dve godine smo osigurali od šteta kod osiguravajućeg zavoda, znači štete koje mogu da napravi divljač, ne samo divlja svinja, nego uopšte štete koje nastaju na poljoprivrednim kulturama, voćnjacima i svemu ostalom što ljudi inače zasade. Lovačko udruženje osiguralo. Tako je, tako da faktički ja mogu da uputim svakog ko podnese zahtev za štetu na proceduru koju treba ispoštovati da bi se ta šteta odnosno realizovala, odnosno da bi ušla u postupak. Potrebno je da vlasnik domaćinstva koji je pretrpeo štetu, u ovom slučaju od divljih svinja, dođe u lovačko udruženje, popuni određeni obrazac koji će biti prosleđen osiguravajućem društvu sa kojim je sklopljena polisa. Osiguravajući preuzima dalje aktivnosti, šalje svoje ekipe stručne na teren da se ustanovi vrsta i način i količina štete i posle toga ulazi u proceduru za nadoknadu. Tako da, definitivno, lovačko udruženje Kraljevo jeste jedna od adresa, ali ne i konačna, jer kažem, kod osiguravajućeg društva, koji inače, iako dođe do sudskih sporova umešač, znači faktički, to smo sve zakonski definisali, ja bih zamolio ljude uz razumevanje za štete koje imaju, da postupe i da uđu u proceduru za nadoknadu štete. Predsednik lovačkog udruženja naglašava da inače po planskom dokumentu od 1. maja počine izlovljavanje divljih svinja. Za ovu godinu je planirano izlovljavanje oko 200 jedinki. Šta to znači? Znači da redukujemo brojnost, ne dozvoljavamo da ti matični fondovi pređu optimum i to je naša zakonska obaveza. Zatim naša zakonska obaveza je takođe da iznosimo hranu u periodu godine kada je nema dovoljno u lovištu. Što mi takođe radimo, jer godišnje iznesemo preko 20 tona zrnaste i 20 tona kalaste hrane i 10 tona animalne soli, znači faktički sve ono što treba da primeni i da uradi lovačko udruženje uradilo, a kažem, posebno sada u ovom vremenu dozvoljavamo i aktiviramo naše lovce tamo gde se pojave velike štete, znači da se organizovanim lovom smanji brojnost da štete ne bi bile što kažu tako velike. Da li vlasnik koji je pretrpao štetu može sam da odstreli divlju svinju i da li može da zove vas da napravite tu čeku i da zajedno ih odstreli? Vlasnik ne može sam da odstreli divlju svinju, nema na to pravo. To je znači, zakon je također definisao ko i na koji način se može baviti lovom. Domicilne lovačke sekcije u kojima nastaje šteta imaju znači odrešene ruke da u organizaciji sa stručnom službom lovačkog udruženja izvrše odstrel koji je apsolutno jedno od rešenja. Trenutno krdo divljih svinja se nalazi na potezu Progorlica Bogutovac-Rođević i na tom delu najviše pravi štetu domaćinstvima, kaže Đoković i ističe da se povećala i brojnost medveda na lokaciji Mlanča i Stanča i da njihovo kretanje redovno, posebno postavljenim kamerama, prate lovci iz udruženja.